Sutra se obeležava Svetski dan zdravlja. Tim povodom naša sagovornica u jutarnjem programu je doktorka Milica Filić. Doktorka, dobro jutro, hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro vama i dobro jutro svim vašim gledalcima. Zadovoljstvo je moje. Hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali na ovaj poziv da govorimo o ovoj jako važnoj temi. Odmah ću vas pitati koliko je važno da vodimo računa o svom zdravlju. Da, hvala vam na pitanju. Veoma je važno. Obzirom da je prevencija zapravo nešto što i tekako utiče i na stopu morbiditeta, komorbiditeta, ali i mortaliteta kod ljudi, veoma je važno da vodimo računa o zdravlju, počev od prevencije, a onda i sve nadalje. Koliko su preventivni pregledi u tom smislu važni? Zašto je važno da često obavljamo te preventivne preglede? Obzirom da kvalitet života direktno zavisi zapravo od našeg zdravstvenog stanja, a da preventivni pregledi itekako jesu važni u lečenja bolesti, jer mnogi tretmani koji se sprovode mnogo su bolji na početku. Tako da je ta pravovremena dijagnostika, prevencija, ali i lečenje na početku bolesti itekako mnogo većeg uspeha nego lečenje u nekim kasnijim fazama i stadijumima bolesti. Prevencija je itekako bitna i smatram da svako ko je odgovoran za svoje zdravlje pre svega trebalo bi da itekako brine o svom zdravlju i da odlazi na redovne preventivne preglede. Pacijenti kod vas, na koje se probleme uglavnom žale, koje su negde to najčešće bolesti današnjice i šta ih uzrokuje u stvari? Da, ja bih rekla da su u suštini najčešće bolesti današnjice upravo te neke stres bolesti, pa su to najčešće bolesti kardiovaskularnog sistema. Pacijenti su u primarnu zaštitu najčešće javljaju zbog hipertenzije, odnosno povećanog pritiska, ali i zbog dijabetesa i zbog nekih recimo akutnih bolesti koje se tiču sezonskih, koje su sezonskih karaktera. Ja bih samo naglasila da je jako bitna i s te strane, obzirom da se konstantno u domu zdravlja, recimo u Gračanici, sprovode preventivni pregledi, pa evo recimo i sutra sprovodimo preventivne preglede kada su u pitanju kardiovaskularne bolesti. Ja bih recimo i dodala da je kod dece veoma bitna ta vakcinacija redovna i pravovremeno sprovedena, da je taj godišnji ginekološki pregled od vitalnog značaja, kao i kod muškaraca urološki. Trebalo bi svakako da se obrati pažnja i na kardiovaskularne bolesti, na bolesti žlezda, pa bi bilo lepo da se ljudi uvek odazovu, da prate našu stranicu i da se informišu kako bi mogli da dođu do određenih analiza, pregleda lekara i tako dalje. A koliko se građani u stvari interesuju za te preventivne preglede i koliko često odlaze da se pregledaju? Kada je u pitanju organizacija konkretno tih preventivnih pregleda koje sprovodimo u poslednje vreme, itekako postoji odaziv, vrlo smo zadovoljni građanskim interesovanjem za sve to. Naravno, uvek je dobro da to bude u što većoj meri, a kada je u pitanju generalno javljanje lekaru izabranom u ordinaciji opšte medicine, postoji, ali bi bilo mnogo bolje da se to takođe poveća na neki nivo gde bi svako jednom godišnje bar učinio nešto dobro za svoje zdravlje i došao da se svog izabranog lekara. Doktorka, stres kao kidač, o tome se često govori. Koliko je on u stvari uzrok bolesti današnjice? Jeste. Stres može biti direktan ili indirektan uzrok bolesti. Može doprineti zato da bolest ode u neku progresiju, odnosno do pogoršanja stanja. Tako da je to kao jedan najčešći, znate kako, parametara koje mi navodimo kada je bilo koje oboljenje u pitanju. Naročito kardiovaskularna oboljenja poput hipertenzije, poput dijabetesa, za njih je od vitalnog značaja da osoba bude u tom nekom mirnom okruženju, da ne dovodi sebe u neke stresne situacije itd. Znamo da to nije lako postići, da je mnogo lakše reći, ali nekim balansom koji ćemo u svoj život uneti i nekim redovnim navikama, zdravim navikama, možemo i tekako da doprinesemo da kvalitetnije živimo. Takođe treba da vodimo i računa o ishrani, je li tako? Apsolutno, ishrana jeste ključ.
ishrana je zapravo ključ prevencije kada su u pitanju mnoge bolesti, tako da mnoge bolesti zapravo koje nazivamo delom metaboličkog sindroma jesu bolesti ishrane koje su direktno povezane sa hranom koju unosimo. Ishrana, redovna fizička aktivnost, prestanak pušenja kod osoba koje to čine su veoma, veoma važni, a vrlo, možemo da kažemo, vrlo laki koraci do zdravlja. Da, čini mi se da se ne govori tako često o mentalnom zdravlju, koje je isto jako važno i o kome takođe treba da vodimo računa. Jeste, apsolutno. Mentalno zdravlje je zapravo i osnova stabilnosti i balansa svih nas. I organizacija Svetska zdravstvena kaže u svojoj definiciji zdravlja, da zdravlje zapravo nije samo odsustvo tih bolesti, jedno stanje gde je kompletno duševno, fizičko, ali i socijalno blagostanje nastupilo kod osobe kako bi bila zdrava, i te kako govori o važnosti mentalnog zdravlja. Trebalo bi da više pričamo o tome, trebalo bi da ljudi budu upućeniji, da se informišemo šta to zapravo znači, koja su naša prava, koje su naše obaveze i dužnosti, kako bismo mogli da budemo, da kažem, u nekom mentalnom balansu. Da. Koja je vaša poruka za naše gledaoce na Svetski dan zdravlja? Da li hoćete da ih podsjetite na nešto što je važno da urade za svoje zdravlje već danas? Pa evo, ja bih samo dodala da je prevencija ključ u svakom smislu te reči, da bi svako trebao da nešto lepo i dobro uradi za svoje zdravlje na dnevnom nivou. Recimo, možete da popijete jednu čašu vode više, na godišnjem nivou radite nešto još lepše za svoje zdravlje, idite kod svog izabranog lekara, konsultujte se sa njim, možda će vas uputiti na neke dalje dijagnostičke pretrage, možda ste sasvim u redu, ali bar na eto taj neki screening, sistemski pregled, mislim da je to nešto što bi itekako unapredilo i zdravlje pojedinca, ali i zdravlje kompletne populacije. I ono što hoću da vas pitam, od koje godine su važni ti preventivni pregledi? Pa recimo, evo, kod dece je takođe veoma bitno da preventivno idu na stomatološke preglede, na primer. Naročito posle 40. godine, veoma je važno da jednom godišnje obave ginekološki pregled, mamografiju ili bar ultrazvuk dojke. Kod muškaraca od 45. godine veoma je važno da se vodi računa o prostati. Tako da nikada nije prerano, niti prekasno za preventivni pregled. To što trenutno nema nekih bolesti koje su nastupile ne znači da ne trebate da odete da odradite jedan hemogram, odnosno da vidite kakva je krvna slika, da odradite lipidni status, da vidite da li je sve u redu sa masnoćem u krvi i tako dalje. Nikada nije prerano, nikada nije prekasno, samo je važno da zdravlje bude naša odgovornost i da to uzmemo u svoje ruke. Da. Hvala vam, doktorka, puno na ovom razgovoru. Hvala vam što ste podelili sve ove savete i što su naši gledaoci u stvari imali prilike da čuju koliko su preventivni pregledi važni. Hvala vama na pozivu i zaista želim svima jedan lep i sunčan dan. Hvala takođe. Puno pozdrava.